Bilo je to u nekoj zemlji seljaka na brdovitom Balkanu. Umrla je mučeničkom smrću četa đaka u jednom danu. Avramović Dragutin, Avramović Radomir, Andrejević Žarko, Andrejević Živojin, Andrejević Zdravko, Banković Božidar, Banković Živojin, Banković Milisav, Bošković Josip, Bošković Ljubomir, Bošković Miloš, Bošković Petar, Vasić Vujica, Vasić Dragi, Vasić Dragoljub, Vasić Dragoljub, Gajić Ljubomir, Gajić Prvoslav, Gajić Tihomir, Gadža Jovan, Gvozdenović Dmitar, Gvozdenović Miloje, Dragomirović Miodrag, Dragutinović Dragiša, Dragutinović Milovan, Dragutinović Miodrag, Drljačić Dragoljub, Dumić Miroslav, Dunjić Aleksije, Đaković Radiša, Đorđević Vladimir, Đorđević Vladimir, U Srbiji, bilo gde da dođeš, svud te čeka kuća otvorena i na stolu, kad iz kuće pođeš, za put srećan jabuka rumena. Ljubiša Jovanović, 17 godina, učenik gimnazije. Dragi tata, mama, pozdrav poslednji put. Ljubiša. Ljubiša Jovanović, 17 Jahre alt, Gymnasiast. Liebe Vater, Mutter, zum letzten Mal lebt wohl. Ljubiša. Pavle Ivanović, 20 godina, učenik gimnazije. Tata, ja i Miša smo u Topovskim šupama. Donesi nam ručak.
Meni džemper i neki čili. Donesi nam u teglici pekmeza. Tata, idi kod direktora ako vredi. Tata, pošaljite nam nešto za jelo. Mama, ovdje je i u kapetar. Pošaljite mu 3 paka duvana i papira. Paja. Pavle Ivanović, 20 Jahre alt, Gymnasiast. Papa, wir, Mischa und ich sind in Kanonenschuppen. Bring uns Mittagsmahl, mir einen Pullover und einen Chili. Bring uns ein Marmeladenglas auch. Paja. Papa, geh zum Schulleiter, wenn's möglich. Papa, schickt uns etwas zum Essen. Mutti, Onkel Peter ist hier auch. Schickt ihm 3 Tabakbacken. Papier. Paja. Došli smo u ovaj dan. Došli smo u ovaj otvoren dan oznojenih časovnika. Leći će u grob kazaljke da se poklope, da se odmori naša misao opirući se padanju lišća. Došli smo u ovaj dan. Ali lišće pada na njegovo dno. U san oni koji znaju da ćemo doći uzvodno, ne poričući ni jednu ranu sraslu sa zemljom. Mi pokazujemo dlan sličnosti brazgotinama, aluvijalnoj ravni liniju života. Pozdravljajući potok u podne, ona povezuje duboke ožiljke, plikove budućih kamenorezaca. Zaveštano kremenje poklapa se s pipcima korenja. Iz bola prelazi u nežnost i prolazi kroz ovaj dan kao da ništa nije bilo prekinuto. U naručju držimo svoj grob, grob grobova svih, s globusa zemljinog sišlih u šumarice, u polomljene naše kosti. I dok javljamo se iz dubine svetlosti mi, sazvežđe velikog puta na raskršću. Naša pozicija je ljudsko lice, mi govorimo ćuteći. Govorimo vama, kojima obećano sunce s neba nije skinuto. 19. oktobra 15. Starce pitajte u koliko sati Austrougari mrtvačkim kolima prelaze kameni most. Podižu vešala, slikaju se ovde kod krsta. Kragujevac je tako pao na fotografiji. 14. oktobar 18. Dan lep kao smrznuto čelo vojnika. Oslobodioci ulaze u grad, pevaju grobovima daleko od kuća. Između vešala, kao na ljuljašku, penje se probuđeno dete da vidi koliko još ima do svanuća. Govorimo 21. oktobar 41. Andreja Božić, 42 godine, sveštenik. Zbogom, dragi moji, nevino strada. Vaša zauvek, Andra. Andreja Božić, 42 Jahre alt, Priester. Andreja Božić, Andreja Božić, 42,
Goodbye, my dear ones. I die innocent. Yours forever, André. Ništa nismo ostavili poeziji da dokazuje. Danima je naša živa krv iz zemlje izbijala, ključala. Niko osim nas nije video njeno otimanje. I naš vid zakopan sad traži onaj što skamenjen ispod sača drži pogaču ime oca i sina, sebe da vidi. U tvojoj olujnoj mladosti grade, oslonjen na naše kosti. Viktor Krizbacher, 33 godine, kotlar. Pazi na decu. Meni je teško, mnogo je zima i gladan sam. Udario sam se pa me boli, ja ću doći, ali ne znam kada. Samo pazi na decu. Viktor. Mi smo u Topovskim šupama. Viktor Krizbacher, 33, Brazier. Look after the children. It is very hard for me. I'm cold and hungry. I hit myself and I'm in pain. I shall come, but I do not know when. Just look after the children. Viktor, we are in the artillery shed. Svetislav Miljković, 39 godina, kafedžija. Draga moja slatka, Mile i Ana, Milice i Miša, i draga moja kuća, tata vi šalje poslednje reči. Doviđenja. Ja idem u smrt. Bog nek vi je na pomoć. Vaš otac Tilo. Svetislav Miljković, 39 francs, cafetière. Mes chers enfants, Mile, André, Milica et Misha, et ma chère maison, votre père vous envoie son dernier adieu. Je vais mourir. Dieu vous aide. Votre père, il est. 21. oktobar, 44. subota. Dan je da obiđemo mrtve. Još nas odbija iz garišta za pokoj duše, grlimo se, slobodu još nas vole Kragujevaca, nije im ni grlimo se, žene skidaju žene. Isti je dan, isti sat, 3 godine zgusnute u njihov trzaj, u ovaj čas. Nikad toliki muškarci nisu ostavili hleb na stolu i otišli tuđim putem. Sve što je moglo da gori, izgorelo je. Sve što ima klicu izbija iz garišta. Za pokoj duše pobednici slobodu slave. Pali za Kragujevac,
kažu, nije im ništa. Žene skidaju crne marame, crnim maramama previjaju borcima rane. Grlimo se, još nas bole ruke u grlu. Znam, smetnje su među narodima. Utišajte ratove, zatvorite krvave oči, očaj očiju. Kroz zategnuta rebra dima, kroz zidove pesak i vodu, kroz modra nedra mimska polja radio mreže, kroz lobanje, kontinente, kroz hlebove. Crna je mapa sveta, crno na crnom na mapi sveta. Sunce izgreva kroz ljudske kosture. Crno na crno na mapi sveta, sunce izgreva kroz ljudske kosture. Na crno na mapi sveta, sunce izgreva kroz ljudske kosture. Crna je mapa sveta, crno na crno na mapi. Graditelji spuštaju s ozarenih visina mesec mlad na mladu humku. Oko svog izvora zemlja se okreće velikom brzinom. Ne da se udalji čovek od čoveka, već da stoji uspravno, ko drveće. Čovek između mlečnog puta i čoveka. Na kolenima noseći zemlju, možemo izmeniti svet. Nađemo li što izgubili nismo. Čovečanstvo neka pogleda na sat. Nije kasno za mirno rešenje spora. Tek je pre podne ljubavi. Po evropskom vremenu mir. Mir. I tamo gde je noć, i tamo gde je drugih minuta dan, i tamo gde se zime okreću oko vučijeg repa, i tamo gde se sunce skriva u narandži, i tamo gde je vazduh redak za naše reči, i tamo, i tamo. Mir. Za mrtve, a žive. Za mrtve i žive. Za žive, a mrtve. Za žive i mrtve. Za mrtve, a žive. Za mrtve, a žive. Za mrtve, a žive. Smrti, ti jedino ništa ne obećavaš. U našim rukama tvoji su prsti i gologlavi, gde spomenici se seku u tvojoj visini, govorimo, a ti spavaš uvek na dnu, gde škripi kost groba, gde grb je cvet i mir. Dolazimo iz knjiga, svetilišta, misli kroz koje reke teku.
U Kragujevcu streljana deca popravljaju časovnik ovom veku. Slušamo vesti. Mrtvi dopunjavaju imena na geografskoj karti. One koji po svetlost odlaze po sebi ćemo prepoznati. Fotografišemo jauk. Gle, sa slike poleti crveni leptir proleća i vidimo na drugoj strani sveta tek pojavi se naša krv svetleća. Dragoljub Vasović, 41 godina, obućar. Draga ženo, možda ćemo se rastati za navek. Budi dobra. Slušaj majku i naš porod čuvaj. Budi srećna za navek. Ljubite tvoj Dragoljub. Dragoljub Vasović, 41 Jahre alt, Schuhmacher. Liebe Frau, vielleicht werden wir uns für immer trennen. Sei gut, gehorch die Mutter und behüte unsere Kinder. Ich wünsche dir viel Glück. Küsse dich, dein Dragoljub. Božidar Milinković, 42 godine, radnik. Mila Ružice, oprosti sve na poslednjem času. Evo ti 850 dinara. Tvoj Bože. Božidar Milinković, 42 Jahre alt, Arbeiter. Liebe Ružica, verzeih mir für alles in letzter Stunde. Nimm 850 Dinars, dein Boža. je oktobar, mama. Utorak. U Topovskim šupama smo. Pišem ti. Sunce izgreva u 6:30. Vreme je lepo. Samo poneki oblak nalik maslačku nad Erdoglijom i glasovi promukli, nepoznati na poljanama. Spavao nisam. Zoru sam stojeći dočekao, znam i ti si, uz prozor zgrčena, sama. Zvezda Danica je kroz moju glavu prošla, zamirisala mi nekako ko dunja sa ormara. Ne plači, stvarno ne plači, mama, ja sam dobra. Jedino ne znam šta ću s rukama. Tebe bi da zagrle, naravno, pred drugovima o tome ćutim. Ispod košulje hladne mi senke, ali hladno mi nije. Mama, zbijeni smo kao zemlja, kao ruda, kao trava i profesori su sa nama. Prozivaju, ali nas ništa ne pitaju. Unapred daju ocene iz lekcije koju nismo učili. Govore kao oni da su opisani u knjigama iz kojih su predavali. Govore kao nas da dopisuju u te iste knjige. Izgleda da sam odličan, mama. Nešto se van moje pameti zbiva. Da mi je pekmeza i hleba i da ti pre ovih reči stignem. Ali, ako pismo ne stigne, ne ljuti se, mama. Volim te. Samo je jedan korak između nas i neba. Otvaraju vrata. Tačno je 6:30. Sunce izgreva kao s korenjem da se diže iz šume.
Prozivka počinje, mama. Za suncem polazimo 3 po 3 u čvor veza. A suprotno od Kragujevca, na drugoj strani sveta, mama, na Aljasci, Polineziji, na Havajima, sunce zalazi. Sunce tone u okean, kao u moje oči. Isto je toliko sati. 6:30 u minut, mama. Samo uveče. Tamo na spavanje odlaze deca. Ovde na streljanje polaze deca. Tamo je noć. Ovde je noć u sred dana. I jedni i drugi na počinak idemo, mama. Pucaju već. Ja ružno sanjam ili vam pišem. Ne znam na suze da li imam pravo. Oči su mi suve. Iz njih tek će padati kiša. Ostajte zdravo. Metak mi na misao stavlja tačku. Alte Junge tragen ihre Bücher. Wieder brüllen zwischen hohen Säulen, wie wundgesamen Wind von Karpaten, wieder Stimme, Summen, Lachen. Ich nehme das Klassenbuch und ich komme in die Klasse wie durch Schwann. Ich setze mich an den Lehrtisch wie in Vergangenheit und ich rufe nie ganze Stunde. Ich stopfe meinen Kopf zwischen meine Hände und ich höre, Herr. Alle sind eigentlich da und die, die nicht anwesend sind, strahlen aus ihnen Plätzen. Ostareli dečaci nose knjige. Ponovo žamor između visokih stubova. Kao neopisiv vetar sa Karpata. Ponovo žamor, žagor, ranjiv osmeh. Ulazim u učionicu, čini mi se kao kroz zid. Za katedru, kao u prošlo 7. Ne prozivam nikog čitav čas. Glavu među ruke stavljam i slušam graju. I svi su najzad tu, a onih kojih nema na svojim mestima svetlucaju. Fotografišemo noć, zatim zoru na kolena palu pred zamišljenim spomenikom. Razvijemo film i gle, na slici dan sa dečijim likom. Sami sebe fotografišemo najzad uz lepu misao da stojimo. Svemir je zgusnut i gle, među hiljadama očeva postojimo. Dodirujemo njihova čela, visoravan koju nisu pretrčali dečaci. Visoko iznad pamćenja zaustavili se i sad su nebeski znaci. Crni se barjak, sa napuštene kuće opada malter. Sunce na nebu kao crna kupina, suvo i slepo. Na dnu sveta noć te podsjeća na mapu. Otvorila se strana sveta, padaju zvezde hude.
U bezdan noći svoje čumurno jutro crtam kroz cvet. Ako mi mrtva ptica poje, opet se rađa svet. Dostojne oči kapije troje, žalbi na konju razviše let. Grobišta straže prolazom stoje, u prostor bije rimsko pet. Sava Stefanović, 44 godine, majstor, puškar. Koso i deco, ja odo u smrt čist i nevin. Oprostite mi ako sam u životu uvredio koga i bio surov. Ovo pišem na 5 minuta pred streljanje. Vaš tatica i dobar muž kao i zet i sve ostalo. Sava Stefanović, 44 Jahre alt. Sava Stefanović, Liebe große 44 Kinder, ans. ich gehe den Tod sauber und unschuldig. Verzeiht ihr, wenn ich jemanden ins Leben beleidigt habe. Dies schreibe ich. Forgive me if I offended or was cruel to anyone in life. Ihr Vater, Write this 5 minutes before the execution. Your daddy and good husband, son and brother-in-law, and everything else. Ich gehe in den Tod sauber und unschuldig. Verzeiht ihr, wenn ich jemanden beleidigt habe. Jesen je 999. Mi, rođeni 41. sa unucima već razgovaramo. Ni na jedno pitanje ne umemo da im odgovorimo. Obezglavljeni, zavaravamo ih. Igramo se sa njima i čekamo zimu, dugu, tešku i jaku. Samo vi ste nam još ostali, naši najrođeniji, streljani kad smo rođeni. Vi ste duboko pod zemljom, još dublje na nebesima. Vi, zemlja, jeste nevina na kojoj danas stojimo, ali mi ne znamo koliko nas je, niti nevini koliko smo. Vi jedino znate koliko vas je. Vi ne morate da se prebrojavate. Svi ste na broju. Oprostite nama što manje od vas znamo, jer naše znanje je epsko. Ne zamerite ako vas je više u našim narodnim pesmama nego što vas ima, kao da je malo toliko koliko vas je u našoj nesreći. Oprostite nama grešnima što vas još uvek prebrojavamo, što se ni jedan račun sa nama ne slaže. Ne čudite se što nas ni tolika kolika je vaša smrt nije opomenula, ni vaša nevinost nije upozorila da je svako od nas opet moguća žrtva. Oprostite onima koji su prećutkivali da ste Srbi, dok oni koji Srbi nisu bili, u koloni sa vama smrt su izabrali od vas, stideći se reći da nisu Srbi. Hrišćanski je oprostiti, ali ne i zaboraviti. Oprostite što smo zaboravili, što obezglavljeni zaboravljamo pre nego što oprostimo. Nama se danas plače, ali oči su nam suve. Suza više nemamo za sve što nam se dešava.
Ako je mnogo što danas od vas tražimo, oprostite koliko možete, uzalud da se nismo za oproštaj spremili. Spasi, Bože, ljudi Tvoja i blagoslovi dostojanije Tvoje. Posjeti mir Tvoj milostiju i ščedrotami vozvisi rod hristijan pravoslavni i nisposli na njih milosti Tvojeja bogatija. Molitvami se prečistija Vladičici našeja Bogorodici i prisno Djevi Mariji, siloju česnago i životvorja, šago kresta, predstaviteljstvu česnih nebesnih sil, besplotnih, česnago slavnago proroka preteči i krestitelja Jovana i svijeh svjatih. Molim Tja, mnogo milostive Gospode, usliši nas griješnih moljašisja Tebje. I pomiluj nas, i pomiluj nas. I pomiluj nas, Gospodi pomiluj. Dolazimo iz knjiga, svetilišta, misli kroz koje reke teku. U Kragujevcu streljana deca popravljaju časovnik ovom veku. đačkih duša vršne kočije, vilin konjic vuče preko Srbije. Uzduž i popreko ceo dan duše dečije razvozi u večni san. Žuri da stigne pre istorije, pod đačku kapu svoju dušu da skrije. Bio je rat, stao je car, neka se javi ko zar popravi, neka se javi ko zar popravi, neka se javi ko zar popravi.
se kući vrati tata. Iznad kuće crtam zvezde i put sjajni. U kumovoj crtam slami, da se tata vrati mami. Crtam drvo usamljeno ispred praga, a to drvo bor zeleni, da se tata vrati meni. Crtam drvo usamljeno ispred praga, a to drvo bor zeleni, da se tata vrati meni. Crtam drvo usamljeno ispred praga, a to drvo bor zeleni, da se tata vrati meni. Sve ružno pusti niz vodu, umiven majčinim mlekom, budi kapetan na svom brodu. Nešto je vrelo, mama, na tvojim usnama je živ. Al kako da me ne izgoriš, mama, ako me vrelim usnama poljubiš? Sunce za mnom nek se smeje, nek se zvezde za mnom kreću. Ljubav uvek nek me greje, znam šta hoću, a šta neću. Da se ljudi vole hoću, za svu decu tražim sreću. Dok rastemo danju noću, znam šta hoću, a šta neću. Majčine ruke, rano pre zore, već nose sunce u poljske trle. Majčine ruke jedino se odmore kad ja dođem pa me zagrle. Kosa tanka, uspravna debela, jedna branka do mene sela. Posebno ništa, begava mala, te kući da čita, a mene pročitala. Kosa tanka, uspravna debela, prva se klupa, naprasno zavolela. Slaža od sitnog peska, bila nam tajna sveska. Sve što želi srce piše, vetar dune pa izbriše. Zapisano šta je tamo, to nas dvoje samo znamo. Falinka je, rekli su lekari, moj želudac školu ne može da svari. Lečili me tako od Čačka do Ljiga, dok drug najbolji mi ne postade knjiga. U Srbiji bilo gde da dođeš, svugde čeka kuća otvorena. I na stolu kad iz kuće pođeš, za put srećan jabuka rumena. Video sam sve i vidim moj narod kako drži knjigu u jednoj ruci, drugom iz opisane prošlosti uzima najsvetlije kada dođe nevreme. I tako sve što mu je potrebno ima. Sve što je potrebno udahnuo je. Ništa mu uzeti ne možeš osim života, ali život nije na jednom mestu.